Casa no Planeta. Zatim počne da mi peva neke pesme, sasvim tiho jer se noću jače ne sme. I sve tako dok ne zaspi, dok ne zaspi ona sama, a ja tiho, sasvim tiho, kažem tati spava. Svake noći o nekakvim prinčevima što će doći i princeza ima neka u toj priči. Mama kaže da na mene ona liči, a izmisli čini mi se vrlo često imena i prezimena i sve resto. Zatim
da mi peva neke pesme. Sasvim tiho jer sve noću jače ne smem. I sve tako dok ne zaspi, dok ne zaspi ona sama. A ja tiho, sasvim tiho, kažem tati spava. Draga deco, sugrađani, poštovani gosti, prijatelji dece, dobar nam dan. Dobrodošli na četvrti Dečji festival grada Vranja. Vreme radosti. I najlepši su dečji festivali. Spoj lepote, mladosti, radosti, igre. I svemu tome mi svedočimo danas. Igra je život ceo. Za nas roditelje jednostavna je poruka. Igra je mnogo više od igranja. Pristupimo joj ozbiljno, učimo o dece. Sve što deca dotaknu, pretvore u radost. Želimo da damo prostora deci da se što više igraju i raduju, a mi da gledamo i učimo od njih. Vratimo se radosti igre. I zato danas darujemo vama, deco draga, svoj deci grada i deci u nama. Darujemo vreme radosti, da svima nama, bar ovaj dan, bude pravi dan radosti. Planom manifestacije zamišljeno je da organizacijom različitih aktivnosti uz učešće ustanova grada stvorimo prilike za druženje dece, predškolskog i školskog uzrasta, za druženje sve dece i nas kao dece. Vreme radosti, najbezbrižnijeg perioda u životu, odrastanja, danas simbolično na Međunarodni dan porodice, 15. maj. Želimo da sa jedne strane promovišemo važnost igre i podvučemo da je igra život ceo i da pokažemo spremnost nas odraslih da aktivno i odgovorno učestvujemo u njihovom odrastanju. I zato su danas ovde sve ustanove grada koje jesu podrška deci i roditeljima, jer srećno dete, srećno detinjstvo je i srećna porodica. A onda i srećan grad. Ja sada pozivam gradonačelnika, gospodina Slobodana Milenkovića, da otvori manifestaciju Dečji festival Vreme radosti 2022. Izvolite. Draga deco, roditelji, bake i deke, vaspitači, učitelji, nastavnici, posetioci festivala. Danas je gradski park najlepše mesto u gradu. Veliko je zadovoljstvo biti ovde, jer je u vazduhu od iskrenih dečijih osmeha samo sreća. Detinjstvo je najlepše životno doba, doba čiste radosti. Odatle sve počinje. Ono je temelj za dalje korake i period kojeg se sećamo celog života. Zbog toga je veoma važno da bude što veselije, bezbrižnije i ispunjeno osmehom svaki dan. U detinjstvu je važno razvijati kreativnost i učiti decu pravim vrednostima, jer je to jedini pravi put. Decu treba voleti, čuvati, brinuti o njima, ali ih i pravilno vaspitavati. Vrtići su mesto odakle sve počinje. Tu se isklapaju prva prijateljstva i nastaju prve uspomene. Nadogradnja i dalji razvoj nastavlja se u školi, ali ipak je porodica najvažnije za svako dete, jer je ona krov i temelj svakog društva. Porodica je naša primarna kuća i zato smo u obavezi da je čuvamo i obezbedimo njen prosperitet,
da je zajedničkim snagama jačamo i podržavamo. Ona je stup opstanka i razvoja svakog društva. Toplina kojom zrači porodica jedinstvena je i ne postoji ništa slično nigde na svetu. Porodica predstavlja zajednicu u okviru koje među njenim članovima vlada poštovanje, međusobno uvažavanje, podela odgovornosti, poverenje i ljubav. Upravo zato na današnji dan, Međunarodni dan porodice, organizujemo Dečiji festival. Ovaj festival namenjen je vama, deco, sa namerom da danas uživate u pripremljenom programu. Igrate se, družite i lepo provedete. Lokalna samouprava nastavit će sa punom podrškom i ulaganjem u unapređenje uslova, boravka i rada u vrtićima i školama, jer deca su budućnost ovog grada i ove zemlje. Želim vam sreću, radost, bezbrižnost i osmeh, da vam nikad ništa ne poremeti detinjstvo, da budemo ponosni na vas i da vas u budućnosti bude što više. Proglašavam festival otvorenim i želim vam lep dan danas. A sada lagano nastavljamo sa programom, sa onim što je planirano. Evo, upravo su tu ispred nas naši najmlađi deca vrtića Boško Buha, koji će nam izvesti numeru Pčela i cvet. Deca vrtića Boško Buha, tu su naravno vaspitača i svi vi. Izvolite, deco. Hvala deco, hvala deci i naravno vaspitačima vrtića Boško Buha. Još jednom.